uvek je zadovoljstvo biti sa mladim i uspešnim ljudima koji će sutra verovatno preuzimaju i najodgovornije, najvažnija mesta u ovom gradu i ovoj zemlji. Malo sam sa rektorom pre nego što smo ušli razgovarao da to stvarno vama znači, da vam posluži i da sutra pre nego što počnete i stvarno da radite, da vam ta praksa pomogne kao neko, baš onako kako se i zove praktično iskustvo iz stvari za koje se obrazujete, edukujete, pripremate i da vidimo da li postoji još veća mogućnost da bude veći broj studenta uključen i da bude veći broj naših i preduzeća, ustanova kulture i raznih drugih institucija grada. Jer mislim da je nakon završetka studiranja uvek taj neki period i za neke vaše buduće poslodavce uvek su najnezadovoljniji na tom početku dok mlad čovek zaista ne ovlada prosto i praktičnim veštinama one koje je učio pre toga tokom svog studiranja, onda ovo bi trebalo da taj period negde skrati i da vam pomogne u tome. Nadam se da su sva gradska preduzeća, ustanove i čitav gradski aparat da je bio negde na visini svog zadatka, da su ti ljudi koji su vam praktično bili mentori pomagali i odgovarali na pitanja na koje ste imali da postavite i pokušali svojim primjerom da vam pokažu kako to u praksi izgleda. Ukoliko i vaši profesori, a i vi sami smatrate da bi možda mogli za neke sledeće generacije neke stvari da unapredimo, da bude bolje i kvalitetnije. Što se mene tiče i gradske uprave, tu su vam apsolutno vrata širom otvorena. Tako da još jednom vam želim puno sreće u vašim budućim životima, budućim poslima kojima se budete bavili. Eto, nadam se da je ova praksa koju ste imali kroz gradski aparat barem malo pomogla da sutra budete još bolji u onome u čemu nemam nikakve dileme da ćete biti na visini zadatka.